Pozdrav ljudi, danas imamo GTA 5 i... GTA 5? I ovo trenutno igra, da, moj drugar Stefan koji nemam pojma da igra GTA 5. Bravo za tebe, Stefan. I koji je već umreo. I teo sam da vam, baš sam teo da vam kažem. Uskoro će biti pitanja i odgovori, ako bude bilo pitanja. Znači, to zavisi se od vas, ljudi. Znači, ako bude bilo pitanja, onda igramo GTA 5. U komoći najviše što može da bude jeste 18, još samo 18 subscribera. Samo je bitno da ima što više pitanja i bit će sve dobro. Znači, samo pitanja da dođe, da dobijemo i bit će sve. Zašto smo ugasili svetla? Da bi bilo zanimljivije. E sad da vas pitam, da ja uzmem ovu pušku i da terorišem gradom. Stefane, stvarno, ti misliš da pare rastu na drveću? Aha. Tako treba, sine. Ajde, rokaj. Pa hoću da ubijem nekoga. Ovaj taksisti uvijek ima. Stefan, očekujte i da će Stefan snimati, možda, ne znamo sad baš da li će na ovom kanalu, pošto on ima svoj kanal, jel želiš da se dogovorimo da se ti snimaš sa mnom ili kako? Pa ne znam. Ili želiš da snimaš na svom kanalu? A možda budemo snimali sa Ultimate. Ja ću snimati i na svoj kanal, a i snimat ću na Ultimate Team. Tako da ja ću na oba kanala da snimam. Mislim da će Ultimate Team biti najgori kanal svih vremena. Verovatno. Toko... Trebali bi napravimo žurku na ovo sve pare koje smo zaradili. Sam džeparak, napravimo žurku za jedan subscriber. Dobrodošli, Facecam, Ice Bucket Challenge. Dam vam 1000 dinara ako dođete u studentski park 18 sati u utorak. Da. Htio sam da kažem, ljudi... Sve valjda naši. Htio sam da kažem, molim vas, pogledajte kanal Ultimate Team, on me prati. Znači, pogledajte taj kanal, ja ću snimati na njemu isto. I verovatno i ovaj Stefan. Ja ću postavim danas jedan klip koji je on snimio, znači to ću da kažem. Naročito, i sad... I ovaj klip će biti na mom kanalu. Kako? Pa pošalješ mi lepo i ja ga postavim. Da postavimo obojice. Pa da. Ok, postavit ćemo obojice. Eto, znači postavit ću ja i moj drugar Stefan, tako da ne morate da brinete ništa. I ako želite da prevedete ovo recimo na Francais ili na English. Yes. I jeste svi gledali juče utakmicu kako su nas odrali ovi Amerikanci? Aha. Shut up, bitch! Zamislite to. To je nepravda, mi se trudimo, mi najbolji košarkaši celog sveta, a Nismo, mi smo drugi. Amerikanci nas pobede, zamislite taj blam. Mi smo drugi, Amerikanci su prvi. Stefane, poubi ga, uzmi, poubi ga, viš da ima metkove. Da, pravo si to zločin. Motherfucking metu. Pucaj! Ne znaš da mišljam. Bum! Idi im uzmi metkove, trči, došli su panduri. Bežanija! Hvala što staješ da mi pomoći. Znači... Stani da mi pomoći. Zovit ćemo Metkovi! Auto me pregazio. Ne, nešto na taj fazon zove. Ludiranje po gladu. Ne, nemoj tako, to svi. Znaš zašto sam napisao u onom klipu auć, znaš? Ne. A dobro, a znaš zašto sam nazvao Franklin je Flash? U filmu Istina o vanzemaljcima. A ne, to nisam. Znaš zašto? Zato što kao, on je trčao, vidi se da je početna slika kao trči. Pa izgleda kao da trči kao Flash. Čekaj, ovako se. To imam i dalje municiju. Stefane, ovaj klip traje 5 minuta. Pošto od sada odjednom klipu treba da se postavi sat vremena koji traje 2 minuta, zamisli. Pa šta? Napravi duži klip 8 sati, lepo da se... Toliko koliko ti spavaš. Zašto ovi ljudi nemaju novac? Zato što su čudni. Da ga usudara s ovim. Ne može. Nemoj da mi trošiš tako bez veze municiju. Stefane, hoćeš sada da se zamenimo da ja malo igram? Evo samo da ubijem ovoga. Zašto vi idu nas? Samo da znate, obično kada budemo snimali, Stefan će verovatno biti Franklin, znači raspodelili smo se, ja ću biti Michael. A i jedan naš drugar će biti Trevor, mislim to mu odgovara, iskreno. Znači on tu provali. Pa onda će da... Michael!
Dobro, ajde sad ti malo igraj. Okej, ja sam znači Mujkl. Ajde uzmi, ne. Čekajte. Ajoj, Stefane, sad zbog tebe moram da se pucam sa pandurima. Gde su? Vidi ga. Ali pusti te ubiju. Met, koje si istrošio? Ne! Pucajte me. A, ubio si ga. Dobro, sad da zamenimo da ja Imam osjećaj da ću da povratim. povrći si. Okej. Sada da budemo Michael, moj lik, koji treba da bude od početka. Dobro. Okej, i sada je vreme da pucam i ja, da vidiš Stefane kako se to radi. Učtivo. Nepristojno dete. Gledaj sad kako se to radi. Ovako se to radi. Ovako, izađeš iz svog lepog auta. Ali ti imaš tu mnogo više municije. Baš me briga. Tebi sam dao Franklina zato što je lep. Šalim se ružanje. Daj, Ajde promeni sve. dođi sad. Hoću da ga ubodem. Jesam ga ubao? Ne možeš samo da... Evo, ubodi ovo. Ja, oh my god. A, fotka! Jel nosi naočare? E, da, sad je Baja, vidi ga. One panduri. Uzmite auto, uzmite. Neću, brate, Vidi kako je dobro, Krej, daj da vidim. bežim pešaka. Auto bi ti bilo bolje. Zide onaj auto, mogu si da ga Čuti. ukradeš i da ga staviš tamo. To je tvoj. Ne, a Lučić unutra. Izgleda baš moćno. Oni smiju da uđu u tuđu vlast. Pa, ušao je u Franklinovu kuću što ne bi smeo da uđe u tuđu vlasništvo. Da se pripremim, bit će ovdje rokanje. Da, rokanje u bolnici. Ideš u bolnicu. Čekaj, uzet ću, ovo mi je brža puška. Koja ti preš toliki damage, a ti koristit ću tebe. A sad mogu ti samo da preskočiš sad ovo lišće i da pobediš. Neću. Sprem se. Malo podigneš, malo da headshot bude. Headshot. Ovi dolazi. Evo, pa, fuck. Sačekaj, sad ću ti ih rokam. Pa nema ih više. Ma, nemoguće su tako brzi. Damn it! Ipak nije... Če pucao? Nemam pojma. What? Izgleda to kuća od lopova. Ne, to je bio pandur, ne znam, ušao je. Čekaj, ajde ja ću još jednom. Stefan, šta radiš? Da, ljudi, bit će i epizode Pokemon Go. Uđite obavezno u Team Mystic. Kad izađu donacije, Stefan će da vam donira. Kako donacije? Izaći će donacije u GTA 5. GTA 5? U Pokemon Go. E, sad opet da malo terorišem. Moj drugar, moj jedan drugar se boji da puca. Ne znam zašto. Ti si živa? A, bye bye. Valjda je mrtv. Znači, ovo je epizoda sa najviše akcije koju sam ikada snimao. A vidi ovaj auto skupi doma. Da, imaš prava. A, neću ga stići, fuck. Ma začekaj na prvo crveno. Mrš. Evo se će ovo stane. Pa. Ma, ono će brzo krenuti. Ajde. Ajde, još crveno traje, jel tako? Da. Ajde. Stigao. Forgive me, sweetheart. Typical. Da imam auto. Uj, lepi je. Kad bi samo znao ko je to auto. To je onaj Bumblebee, jel tako? Šta jedeš? Ja vozim oprezni. O, jesi vidio ono? Oko, mnogo je bolja slika na, kad snimaš nego u stvarnosti. Kako? Gledaj. Kako ti voziš? What? Kako voziš, čale? Sad samo gledaj kroz kameru, bit će zanimljivije. Da, ali teže. E pa ja gledam sad kroz kameru. Da, tako će biti epizoda, ako mislite. Čekaj da nađem nekog čovjeka.
Da ja malo da igram. Ma beži, ti si Franklin. Ja sam igrao 3 minuta, ti igraš već 7. Vidi ga. Ovo vam je 10. minut i 13 sekunda. Samo ako Markus krati ili da neke stvari. Oh je, farbanje automobila. Ajde da vidim koliko ti je krevav auto. Ok, ljudi, to je bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se u novoj.